se! Aj, Mario! Ajmo, Vučko, ajmo, Vučko! Tišina! Nema problema za vrh, samo što ovi naši igraju, kod nas ide pas. Oni, ako nema šta da snimamo, imamo i ne može prenese loptu, ja sam dođe dobro. Okreni se, ajde. Malo, sad ne mogu ni da šutnu. Bravo. Kuziću, Kuziću. Kuziću.
Evo, bez Mariju biti. Koji kurac je to? Desnica. Idi je ključ. Daj, ostavi ovo tamo. Jesam obeća? Stari, imam Kome se? Daj, dvije da se ne ide. Ajde, mamo. Šta? Jesam obeća 24? Ajde kuđi koji malo košta. Ajde, četvrti. Imamo isto Srdanović. Srdanović. Srdanović, dođi. Menko Zebanović, ja? Ti uđi. Hoćeš košati? Čekam malo. Moje je već izašlo, moje je. Ajde, Ovi ste nešto poplašeni. Odakle ona iz Banije? Ajde kad u napadi. Aj, kad ula. Aj Mario, aj Mario. Izađi Jurić, izađi. Izađi Milonović, izađi. Onda bi morao da izađe. Ovaj mali što je najmanji najviše se bori. Ale može jedna da kaže. To je pas vaš, jel?
Ajmo Savić. Sada je došao Savić sa prve linije. Napad, došao da napadne ovoga. Jel Trajković?